Na posledku ispunili smo ono što je bilo potrebno. Protiv Unikrona koji se probudio, morale su da budu primenjene ekstremne mere. Neprijatelji su postali saveznici. Saveznici su postali bliski prijatelji. I uz pomoć emblema vođe, planeta Zemlja je spasena. Ali sa teškim, nemerljivim, ličnim posledicama. Kada je Optimus predao emblem, nije se odrekao samo sveobuhvatne mudrosti Primova. Ko su oni? Naši smrtni neprijatelji! Izgubio je pamćenje. Drugim rečima, Optimus je poznavao Megatrona. Bili su najbolji prijatelji. Ako Optimus nije prepoznao ni svoje ime, to verovatno znači da mu titulo Prima još uvek nije ni dodeljeno. A? Šta? Šta reče? Pošto moć emblema više nije u njemu, razumno je zaključiti da se Optimus vratio u svoj predprajmovski oblik. Arhivatora istorijskih spisa, Oriona Paxa. Misliš u njegovom umu? Hoćeš da kažeš da on misli da je neka vrsta bibliotekara, pa još i Decepticon? Pažnja, posado! Naš gost je trenutno u izolaciji, kako bi se navikao na nove okolnosti. Ali kada se Orion Pax pojavi, ukazat ćemo mu svako poštovanje. I onom koji ga prvi bude oslovio sa Optimus Prime, bit će iščupan govorni aparat. Gospodaru Megatrone, da li je mudro dozvoliti Autobotu bivšem ili sadašnjem pun pristup našim prostorijama? Na ovom brodu se ništa ne dešava bez mog znanja. Trebalo bi da ti to vrlo dobro znaš, Eraknida. Ali nema razloga za zabrinutost. Orion ne posjeduje istu borbenost po kojoj je Optimus bio toliko poznat. Od kakve je on onda koristi za naše planove? Budite uvereni. Orion Pax će svakako da zasluži svoje činove. Dobrodošao u pobednički tim. Biti Decepticon je stvar izbora, agente Fowler. Izbora za koji nisam ni pomislio da bi Optimus mogao da izabere bilo kad u svom životu. Dakle, ako je on sada sa konovima... To je zato što se Megatron bavi nekom voodoo magijom. Orion Pax možda trenutno više nije Autobot ovde, ali čvrsto verujem da nikada nije prestao da bude ovde. Moramo da ga pronaćemo, da se uverimo u to. Čekaj malo, ja imam ugrađen čip koji omogućava i Kasemo da zna kada pravim pauze za krofne. Govoriš mi da ne možete da pratite Prima? Optimusov signal se nije pojavio još od kada je krenuo u zemljino jezgro. Ali mi moramo da se trudimo da ga pronađemo, kako bismo pokušali da pokrenemo njegov eventualni plan. Eventualni plan? Kako eventualni? Da li je to uopšte reč? Ključ. Pa čemu on služi? On omogućava ulaz u Vektor Sigmu. To je skladište mudrosti svih Primova. Da li je to neka vrsta superkompjutera? Dakle, možemo da kopiramo Optimusova sećanja i samo ih vratimo u njega. Sjajno! Koji od ovih je Vektor? Ovaj ovde? Možda negde iza? Vektor Sigma je više od superkompjutera, Jack. To je drevni izvor mistične moći. Na Cybertronu. Bio si zarobljenik Autobot, Orione, u stanju mirovanja prilično dugo. Dovoljno dugo za naš egzodus u drugi svet. Egzodus? Zašto? Zato što su nesmotrene akcije gospodara rata Ratcheta dovele do ovoga. Ah.
Cybertron. Jacksone, Darby, ti nećeš putovati na drugu planetu. Ja sam za. Ni ti ne možeš da ideš, Miko. Dokle god može neko od vas. June je u pravu. Zašto slati dečaka da radi botov posao? Zato što samo Prime može da pristupi Vektor Sigmi. Ili onaj koga je Prime odabrao. Optimus je ključ dao Jacku. On je sada utisnut u njegov jedinstveni biokod. To dakle znači da je Jack neka vrsta počasnog Prima? Recimo samo da je Jack jedini koji može da vrati Optimusa u Autobota koga poznajemo. Ali zašto bi Optimus tako nesmotreno ugrozio čoveka? Dete! Ja nisam dete, mama. Možda Optimus veruje da se u Jacku krije mnogo više nego što izgleda. Kako god bilo. Ovaj ključ je beskoristan, bez mogućnosti odlaska na Cybertron, koji je u ovom trenutku nemoguć za nas. Batice, a šta je sa ovim? Miko, zemaljski most ih je jedva prebacio u zemljinu orbitu, sećaš se? Da, ali Ratchet ga je napravio. Zar ne može samo da ga turbo pojača? Ne mogu da verujem da je Ratchet sposoban za ovakve užase. Da, a ludi pohod za moći doktora uništenja se nastavlja. Njegovi poslušnici su nas gonili do orbite ove planete. Mislimo da njeni stanovnici još nisu spremni za nas. Ali smo odlučili da čuvamo ovaj svet od iste tragedije koja je pogodila naš. Jedno pitanje, Megatrone. Zašto se mi zovemo Decepticoni? Još jedna taktička obmana Autobota. Ime nam je dato da nas demonizuje. Umjesto toga, nosimo ga kao simbol časti. Ako izjednačavamo istinu sa obmanom, onda rado priznajemo krivicu. A sada izvini, Orione. Biće još vremena za naše druženje. Moraš da odmaraš. Megatrone, učinit ću sve da zaustavim Ratchetov besomučni zločinački pohod. Zaklinjem se celom svojom iskrom. Uspešno preuzeli kontrolu nad Orionovom iskrom. Sada je vreme da upotrebimo njegov um. Da li ste zaštitili bazu podataka? Odlično. Naš novi arhivator će imati pun pristup našim dosijeima. Ne bi bilo dobro da slučajno naiđe na bilo kakve osetljive informacije. Dva specijalna hamburgera za vas. Uživajte. Oh! Zdravo, Jack. Sierra. Kako to da te nikada ne viđam? Ne znam o čemu govoriš, zajedno imamo hemiju. Čas. Čas hemije. Mislila sam van škole. Nisam te viđala na zabavama, ni u tržnom centru. Pa, uglavnom sam ovde, nosim kapicu. A i nikad dosta štrebanja za prijemni, znaš? I još mnogo drugih obaveza. Nemoj da odeš. Dobrodošli u Knockout Drive-in, želite li da por... 5 sati, Jack, smena je gotova, idemo. O, znači, takvih obaveza. Sierra, čekaj. To je moja majka. Majka ti odlično izgleda u koži, na tvom motoru. Nisam želela da ti remetim socijalni život. To nije prvi put. Ima li traga Optimusu? Ne danas. Ne još. Kada smo upali u Jakonsku dvoranu spisa poslednjih dana rata na Cybertronu, došli smo do strogo poverljivih podataka, pisanih autobotskim šiframa, koje nismo mogli da dešifrujemo. Autobotske šifre koje će jakonski arhivator Orion Pax bez problema da provali. S obzirom na to koliki je ulog, zar ne bi trebalo da malo pojačamo obezbeđenje? No kao te, verujem da će Orion Pax da bude najefikasniji ukoliko se ne bude osjećao ugroženim na bilo koji način.
Uostalom, nije slučajno što se Orionova radna prostorija nalazi u neposrednoj blizini skladišta Energona. Koja je pod stalnom stražom. Dobro odrađeno. Račete, da li ti to turbo pojačavaš zemaljski most? Pokušavam. Ne bih još da dajem nadu ostalima. Orione, kako ide projekat Jakon? Malo sam zarđao, bojim se. Uspeo sam da dešifrujem samo tri unosa. I šta ti unosi predstavljaju? Njih je napravio autobotski arhivator tokom rata, nakon mog ulaska u mirovanje. Moje jedino znanje o njihovom sadržaju su koordinate koje pokazuju lokacije na ovoj planeti. Pretpostavljam da bi to mogla da budu mesta za skrivanje tovara, poslatih sa Cybertrona na čuvanje. To su možda istorijski dokumenti ili kulturni artefakti? Moj najveći strah je da je to oružje za masovno uništenje, sačuvano za kasniju upotrebu. Sada shvataš da je najbitnije da uradimo sve što je u našoj moći kako bismo te tovare držali van domašaja Autobota. Srećni smo što si ti na našoj strani, Orione Pax. Gospodaru Megatrone, začuđen sam jednim saznanjem. Otkrio sam nekoliko istorijskih činjenica o Starscreamu kao tvom zameniku. A opet nisam ga još sreo na brodu. Nažalost, komandant, Starscream je mrtav. Orion postavlja mnogo pitanja. Dragocena osobina za jednog arhivatora, ali ne i za Decepticona. Samo je pitanje vremena kada će da otkrije našu obmanu i kada će njegov unutrašnji instinkt se dobro iz loda ispliva. Samo se nadam da će Orion da završi projekat Jakon pre nego što budem prinuđen da ga uništim jednom za svakda. Račete, budan si! Ovo je hitno! Agente Fowler, našli ste Optimusa? Decepticoni upravo upadaju u istu vojnu laboratoriju u kojoj su provalili pre dva meseca. Još jedan svemirski most. Jedino što znamo je da je Optimus uz njih. Pokret! Baci taj izvor energije. Da li vam neko nedostaje? Spremni za taj most? Prenećemo velikom O da ste rekli zdravo. Arsi! Šrafa mi! Gde je Optimus? Odgovori mi! Arsi.
Dopusti mi da joj poželim dobrodošlicu. Ne! Ako Orion ugleda drugog Autobota, ako mu dozvolimo da bude svedok njenom uništenju, sve ono u čega trenutno veruje bit će dovedeno u pitanje. Pobrinite se da ispratite Arsi sa ovog broda odmah. Se vratite u svoju prostoriju, gospodar Megatron naređuje. Sam neku gužvu. Šta se? Nisi uspjela da utvrdiš lokaciju Decepticona. Niti da li je Optimus uopšte na brodu. Ja ne mogu da potvrdim. Bulkhead-e! Šta? Bilo ti je potrebno to? Jedino što je meni bilo potrebno je da vratimo nazad našeg šefa. Nisi ti kriva. Da je bilo kome od nas potrebno spasavanje, Optimus bi našao način. Ja nisam, eto toliko. Ratchet-e! Šta se tamo desilo? Izveštaji potvrđuju veliki broj ranjenih, a na meni je sada omogućim neko objašnjenje. Bolje se saberite pre nego što mi Pentagon naredi da vam zatvorim bazu. Ali, gde biste onda otišli? Ko zna... Možda bi nas odvezli na neko ostrvo ili bi nas lansirali u svemir. Ne bi li to bilo olakšanje? Ne krivim Faulera. Optimus bi prvo evakuisao ljude iz oblasti pre nego što bi se sukobio sa konovima. Mi u stvari ne znamo šta bi Optimus učinio zato što on nije ovde. Dobar si u pominjanju očiglednih stvari, Balk. Imaš li da kažeš još nešto što već znamo? Ništa što bih smeo da izgovorim pred decom. Hej, zar ovde niko ne razmišlja pozitivno? Niko ne priča čega su se konovi upravo dočepali. Da. Uspeli smo da im dopustimo da konačno dograbe izvor energije za njihov svemirski most. A kako bi to uopšte moglo da bude pozitivno? Pustit ćemo ih da završe svoj svemirski most. Zašto? Da mogu da dovedu još zombija sa Cybertrona? Ne, nego da bismo ga mi preuzeli i iskoristili za moj put na Cybertron. Wow, to je prilično dobra ideja. Pa ako Miko misli da je to dobra ideja... Niko ne kaže da će da bude lako, ali i ranije ste uspevali da ga zauzmete. Razneli smo ga, a to je potpuno drugačije od toga da ga zauzmemo i sačuvamo. Bije u pravu. Prvo ćemo morati da ga nađemo. A, juhu, ako je to svemirski most, zar nije onda u... Termin svemirski ukazuje na njegov transportni domet, ne njegovu lokaciju. I pretražili smo celu zemljinu orbitu od kad je prošli uništen. Znali bismo da je tamo. Znači, most bi mogao da bude ovdje na zemlji. Kao da tražiš servo u gomili otpada. Možda je onda bolje da počnemo. Ali činjenica je sljedeća. Mi ne znamo šta su Decepticoni pripremili za Optimus. I da li je uopšte zaista bezbedan sa njima. Komandant Starscream za tebe. Koji je tvoj kvar? Spuštajte to oružje odmah. Žao mi je, gospodine, ali gospodar je naredio da vas odvedemo u pritvor ako se pojavite na brodu. Šta?
očigledno je došlo do neke greške. Optimus Prime!